Izlagači iz cele Srbije izložili su svoje proizvode domaće radinosti na Malom Korzou, gde šetači imaju priliku da kupe najrazličitije proizvode. U ponudi su hrana i piće, ali i različite vrste ukrasa, krzna, igračke, kape, šalovi, rukavice i razne sitnice kojima možete obradovati najmilije za praznike. Ovako gledajući ono kad prođem, izgleda dobro. Pa sad, kako? Na ljuntecik mošterke stujung Szegedru, körbené stujung én Szabadkán születtem, és mindig jó visszajönni itthonra. Finom a forralt bor, szép a város. Koji dosta da mislim sve uobičajeno, ništa novo, ali dobro je da ima nešto se dešava. Én is nagyon élvezem. Most járjuk az első körünket, forralt bort azt még nem kóstoltam, de ami késik nem múlik. Dobro. Ja sam zadovoljna, mi smo sad stigli, tako da ja sam zadovoljna, lepo je, da. Našli smo već kurtos kolač, to je najbitnije za decu, ima svašta nešto i zadovoljni smo. Olgica Puljovčić, po zanimanju profesor tehničkog vaspitanja, od samog početka izlože svoje rukotvorine na Winterfestu. Ovo je 11. godina kako zakupljuje štand na kojem se mogu naći kutije, tacne, ukrasi, različite dekoracije, slavski i rođendanski program. Sve na Olgicinom štandu je njenih ruku delo, od ideje do realizacije. Za izradu pojedinačnih komada potrebno je više sati, a pre svega inspiracija, navodi Olgica, koja kaže da se ove godine primećuje da je platežna moć kupaca manja. Potražnja je dobra, jedino je generalno što smo negde primetili da je, tačno se vidi da je kupovna moć ljudi oslabila, pa je i prodaja donekle slabija nego prošle godine. A kada govorimo o cenama, to je ono što gledalci najviše zanima, kada govorimo o nekim sitnicama i kuticama, kako se kreću rasprave? Pa je ovako, novogodišnje kugle idu od 350-400 dinara, kutice 500, 1000, 1100, 1500, znači zavisi od veličine i zavisi od tehnike rada ili motiva koji se na njima nalaze. Zimski vašar Winterfest organizuje javno preduzeće Subotičke pijace, a ove godine manifestacija će trajati do 8. januara.